idem da dam mojoj mami ruže za 8. mart. Ja čekam sam radim ovu kuću, samo ja, niko drugi, samo ja radim ovu kuću. Još malo smo se saradili. Mama! Šta je, Dragane? Evo ti je, srećan 8. mart. Ovo si kupio za moj grob, sine. Kako mi sad radiš? Za 8. mart. Kak je 8. mart? Danas je 14. februar, glupanteru. Nije. Danas je 14. februar. Nije. Šta si mi kupio ovo? Budi iskren, hoće da me saraniš već. Ne, 8. mart. Ali vidi, ovako ako radite tako dalje ću da umrem. Aj se kladimo. Zašto da se kladim? Da je 8. mart. Danas je 14. februar, Aj, glupanderu. sad ću telefon. A meni je nešto to sumnjivo, ti si meni doneo ovo, ja mislim da ti nemaš devojku da si gej. Ne, nisam gej. Dragane, jesi gej? Ne. Jel si gej? Ne. Dobro, sine, onda ću da metnem ovo na moj grob, hvala ti puno, sine, da si mi živi zdravo. Jeste, pa ovo kad ja umrem će da bude na moj grob, hvala ti puno, da si mi kupio ovo, nisu ni prave ruže, nisu prave. Smrdljiva stoka jedna. Gej, moj sin je gej, moj sin je gej.